Samurai Jack und Cartoon Network. Da li ima igra Samurai Jack? Samurai Jack Game. Ujebote. Ima. Samurai Jack. Iz 2020. Na što ovo liči? Mislim, očekio da će bude u crtanom formatu, ali dobro, može, može. Ili... Gde ste ljudi, bačo, moj brate, slatki abe? Abe, bebe, onda malo žene, a onda malo i bebe. Razumeš? To se tako kaže. Nisam juče mogao da radim live, nisam bio u stanju, znači bio sam bolestan i krhk. Sanja, Barbara. Gde ste abe žene, bebe žene, to je ko je tu? Tanja, Sanja, Barbara, Matos. Dobroče, dobroče, Atanas, Lovro, Drše, Bakura. Volim vas kako plućičica, brad, izbacujem, pilić izbacujem iz pluća. Znači, ne, šta je bilo? Ne, nego, kaže čovjek, si vidio što imam šanarku za parfeme, daš pare za jedan. Ko? Ko je parfeme? Ja se u parfeme razumijem ko Marica u... Je, Fante. Gde si Fante čete kete keče? Ja ti se, brate, u parfeme razumijem kao Marica u krivi kurac. I bilo šta što se tiče kozmetike, što se tiče mode i što se tiče odela, znači tu sam ti, brate, mnogo slab sa znanjem. To, možda ovi mlađi. Oni se to bolje razumeju. Ja više volim pekmez od šipurka. Javio sam da si bio na Instagramu za ono što me zajebala. Da. Čovjek, seća se. Ko je te, gde je čovjek? A to, vrate, si još sad, što imam šanku za parfeme, daš pali za jebete. Da, sad se sjetio. Pa sad valja trenerke, brate. Sad, ne, kupio čovjek parfem od neke tamo, ono mu poslala neki krš nešto drugi. I ovaj, promenila stranicu i sad prodaje farmerke. Prodaje gaće. Ništa, od takvih, brate, samo lično preuzimanje, marš u kurac, brate. Ako nema, ako nije proverena, ono... Jebem je, bre, u pičkicu, bre. Kaže, Fantek, samo parfeme, gotivo, to će metimo na sajtu umjesto. Nemoj ljubim te. Ovakog te volim. Nemoj parfeme, glup sam ti za parfeme. Može uz opremu, kao ovaj... Da, znači imaš opremu za računare periferije i imaš parfeme. Kao mesarsko autolimarska radnja. Znači, da spojiš konglomerat da napraviš. Imam neki tips and trick za oporavak pluća, jad svrča kod aspe na dnevnom nivou, šaljem sutra na Insta. Može, familijo. Iskašljavam, znači, ja ne znam šta izlazi iz mene, vate moj. Vajiće.
Da li se mostar i da li je liječi ili može da se spriječi bolest. Ja nisam onaj koji, na, dobro, ne, koji kliječi. Ja sam onaj koji se liječi. Stani! Jer ne znaš, bukvalno ne znaš ko te juri. Još jedan pozdrav Nemanju Šrafcigera. Fala bato moj, fala Davide Lutko. Pozdrav za Nemanju Šrafciga! Jeboti ja. Šta je ovo, ne? Čekaj, zjebao sam se, brate. Stari. Ja. Prebacio sam na... može. E sad. Čekaj da provjerim, brate, šta je s ovim... Mislim da sam se izjebao, ali izađem iz igru, uđem ponovo, ja, brate. Moram izađem iz igru, uđem opet. Lonže, gunže, lonže. Pozdrav Jovane. Šta igra, Firda? Ovaj, bilo mi na ćirilici, bre. I sad onda mi ne reaguje iz nekog razloga igra. Gde je Jovanke? Jovanke, brate, nešto tamo iznad juga, ispod juga, u jugu. Oko juga. Nešto drka s kolima, nemam pojma šta, da li on zna šta radi. E, sad će biti neki live sa njim, baš ću da ga angažujem. Neka kanterica bi mogla bude, čekaj spadimo. Neki devour će da bude sa Jovankitom. Jovanki je ja i Aranđel Devour. Kad bi to još neko, ali nema nikog je da doće. Ja sam nesposoban, glupi star. Što je digra bre, te digra bi tao. Što ne bušiba bre, da. Čekaj, ja moram vidim. Stani magarče da vidim dgra. Ja, realno ja nemam municije ni za što. Koju foru crkavaš? Šta si rekla? Da. Stani! Jebem li ti ima? Bukvalno ne znaš ko te ima. Ne kažu tebi, ve. Fala Vesta, bato! Fala Vesta, Lutko, pozdrav Vestu iz Mira. Pozdrav za Vestu iz Mirjeva, familijo Lutko, brate moj. Ovo, ne kažem ti se tebi psovo, nego...
nego ovom što se sad poginuo, brate. A mlad sam, nisam zaslužio sebe. Koja procedura da ti crkneš, majmune? I odakle iskoči si? Ne da mi igra, brate, da vidim drgra ovako kako je lepo, zviš. Baš mi se ne da dušu da smirim, baš mi se ne da, da mi sunce sine, baš mi se ne da, a stani! Ja samo hopaću. Ja ne znaš, bukvalno ne znaš. Vrloviš na metalu! Desi maturi, napokon igre tvoje maturosti. Iz tvoje maturosti, inače pozdrav iz Pančeva, ljubim te upakaš. Pozdrav za Pančevo, lutko, znači sanjam tvoj... Ovaj nacionalni burek, kako se zove, ovaj kod Stankovskog, jebem li ti, znači, uff. Godinama ga sanjam, brate. Moram da dođem, nego nikako da, brate, banem pre podne, jebem ga, kad oni rade do 10 ujutru. Od 9 do 10 rade fazon. Znači što je dgra, brate, kako je, ono, baš je dgra, jebate. To je ozbiljan dgra, sine moj. Hvala, boću! Moram da radim remake tog klipa, ovaj... sa meštaninom kad bude došao. Aranđele, šta je ovo? Šta je ovo? Aha. Osjećam, brate, neizreciv, nenormalno veliku ljubav prema tebi. Zato što sam ti nenormalno drag. Znači, nisi ti meni, mislim i ti si meni, nego je fora što sam ja tebi nenormalno drag. Znači, ja znam da sam ja tebi nenormalno drag. I on zna da smo mu nenormalno dragi. Ima da pusti vodu i govna ima da oda. Što je ovo ima? Ode glava! Stani! Jer ne znaš! Bukvalno ne znaš ko te juri! Čekaj, Aleksa! Kostić, gde kaži gde da pobegnem kad setim se da... Da volim te, može da strova, ko peva to, ne znam. Fala, Aleksa, lutko, ja ne znam da te tu, hoći ti da otpevaš. Ako znaš pesmu. Ba ne, već daj prvoj. Upavljam se ti mikrofon. Gde kaži gde da pobegnem, koji tatalo taknem, kada setim se da volim te. Što tražem usne nervozne, kao zradne jagode, kada setim se da volim te... Stani! Ne, uživo pesmu. Jer ne znaš, bukvalno ne znaš ko te juri. Nemanja Radu... Ček se u sveko izvijek. Nemanja Radučović. Može jedna poza Davida zvanog Bucosvab. Pozdrav za Davida Bucosvaba ili Bućosvaba ili Bućošvaba ili Bucošvaba ili Bućošvaba ili Bućosvaba ili Bucožvaba. Uglavnom, pošto... Uživamo!
To kaže Dule Pisek, mora da pišeš dijakritičke znake kad ga vređaš. Šta je ovo? Ne to mesto šotke nikako. Kako rupčegu bre te ostavi bre te ovom tjom. Ovo dođe ko Call of Duty jebate. Se otpadaju bataci. Jebem li ti mamu sa leđarsku pičku? No? Lone, lone, gune, da sredimo račune. Šta kaže? Oči, oči. Mamu, ti jebem u pičku, treba mi healthy mi treba. Ne bao sam ti be, bate. Ukrstimo čune. A ne, one gune da sedimo na čune. Kaže, opa komuniče! I ti znaš onako profesorski da... da zavučeš. A? Ništa, ali te ne čujem, apsolutno. Pitam čovjek, kad će? A, s neki inostrane slatkiše nešto, bit će brate, će nađemo što. Ima... Šta ima? Pa dobro, bit će mačko. Evo šta radim, jebem li ti. E, nisam, ali bi mogli brate, stvarno, ovaj... Da onako... A gdje se to pozadi se ubacuju? To se sleđa onako jedno. Šta se, ovaj... Ne, bez emocije, može možda bi neki bugarski ili neki bomboni, ne valjde ili neki spokini. Mamu ti jebe baba! Vidi, jedan health sam ostati, nije žao bre, brate. Jebo mi kevo, ovaj.
Hoće igrati tranzistor možda toliko u godine. Šta je to što je? Šišti kao šuta pate. Gušim. Jeste, bre, upravo si koljač, znači, ozbiljena je ima, brate, igra. Znači, ne prijatelj, ju nisu se baci. I Half-Life Kids je imao, brate, ono, zajebanu... Za, nisu bili, ošto nisu bili low level NPC-evi, ono. Uz bili malo, jebi ga, nadrkani, čekaj, stavimo. Nega sam početio da je to bila prva igra gde su NPC-evi znali da te okruže. Što su non stop radili, ono, ko se seća Half-Life Keca iz 98. Jel? Znači, stalno te okružuju. Nije ono da iskaču na tebe jedan po jedan kao debili, znaš. Gun, Cowboys, Glive 5 i Punisher. Nisam igrao nijedno, mogu pogledam. Ono što definitivno ću da pređem, to je Max Payne, to je ovako, Hitman. Što je ovaj? Hitman ovaj... O bože, koji je ono Hitman iz 2012. brate? Absolution. Debila. Hitman Absolution i ko krši tamo. I šta ću još da pređem, šta sam rekao? Gunslinger. Call of Juarez. I Max Payne 3, brate. Može, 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 može. Bilo lepa tastatura za 2005. Majke me. Uopšte nije loša tastatura. Stani! Jer ne znaš! Šta si se rušio? Bukvalno ne znaš ko te juri. Nemanja Radučović. Može jedan pozdrav za moju ženu Ninu. Pozdrav za Ninu, ba čau! Pozdrav za Ninu, Nemanjo. Ljubi brat, ovo je... Ovo je halucinira, halucinogene, halucinacije. Što je bio debio laptop od 2015. Jako volim ove stare igre, mislim stare. Igre iz, sa početka 2000-ih, kraja 90-ih, zato što vraćaju me u detinjstvo. Mislim, u sredoveštvo me vraćaju. Vidi, tanak ekran, brate, matori, opa. Ali, 4:3, baćao! Znaš, vidiš prosto neke, neka njihova rešenja koja su tad morali da koriste, jel? Pošto su bili znatno ograničeni što se tiče i hardvera i softvera i raznih tehnologija. I onda su morali da ono se stala zava. Snalazili su se, a nisu se ponosili. A vi ste ponosni, slobodni, a ponosni. Možda je trebalo da mu ponudimo novac. Zao bi mogao da vas uhapsim. Hej, Nina, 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 nebu, Nina, zemlji.
prosto neke stvari jebote, ono, znaš, vidiš, fiksni telefon, vidiš, nešto ono, pager, nešto ovako, vidiš, što sad nema na primjer. Ovo više ne postoji, danas, da nađeš ovako nešto, nema bato. Da vidim ovakvu tastaturu, iznenadim se, evo, otkud ovako lepa tastatura 2D5. I ovako, vidiš. Demon, nažalost, mislim da ne može da, ne mislim, sigurno sam da ne može da kačiš linkove ovde, ali javi mi se na Instagramu pa ćemo da, brate, da okačim ja ako, ovaj, ako neko voli, ako hoće. Nažalost, i dalje Instagram jedino, jedini način, ono, da kažemo, prisnije, internije komunikacije. Al to ću da... A! Jebem li ti majku, pičku ti jebem! Kako me prepade, jebem li ti oca ti jebem! Šta si ti koji moj kurac sad? Šta je ovo, jebem ti majku ti jebem đavolju u pičku, šta je ono iz Wolfenstein, one ribe, no? Jebate, kako sam susrao. Nisam te očekivao, majku ti, vidiš, to je moderna kuhinja, nije kuhinja. Nisam te očekivao, majke ti ga nabijem u pičku. Pušiš mi se kurca tako brz. I nadrkan, brete. Šta je s ovom lampom, bre? Što već radi, bre? Aha. Jebale te backroomovi, te kao backrooms jebate, majke. By the way, ono fun fact. Ima da igram backrooms. Vrlo uskoro pokrećem Backrooms igru, a možda i serijal, pošto imam dosta igara. Da sad ne bi objašnjavao šta je Backrooms, a možda i mogu da objasnim, ali mi treba 100% mozga da bi objasnio, a sad mi radi mozga sa slabim kapacitetom. Uglavnom, ovaj, ima na kanalu. Sad ću joj pošaljiti. Backrooms je urbana legenda, eto tako da kažemo. Creepypasta se to zove na engleskom, kod nas bi se to nazvalo strašne priče, eto, pričaš ovako po gradu, priča se po gradu. Samo sekund, backroom, backroom, znači pozadinski ciganin u prevodu. Ili ciganin pozadi, backroom. Backroom. Ovako.
Na ovom kanalu, brate, ima da se nađe jako dobar kao found footage. Znači, klipovi. Lik pravi klipove na temu Backroom. Backroom S. I to tako je dobro napravio u Blenderu, realno. Da izgleda kao da si stvarno našao, brate, ono, neke snimke i gledaš što se desilo i usereš se živ, razumeš. Radnja tog događaja se odvija od 88. do 90. neke treće, druge, prve, pete, nemam pojma ni ja. Da ne prepričavam njegovu priču, on je sve tu objasnio kroz te klipove. Kako je nastalo, neki baje objavio neku sliku, brate, neke žute sobe, onako, znaš, koje se renoviraju. Kao da recimo Besim pravi, mislim nije, nego neke kancelarije prazne. I kažem, jako mi je neprijatno sad ovo kad vidimo, ova slika, kaže, ove sobe ovako su mi jako neprijatne. I od te jedne slike se je nastala priča, brate, ono, razgrnalo se. Tako da eto tu možda se pogleda to. Zašto sad ovo stvaram? Zato što ću da igram igru Backrooms. I meni to što nije bilo jasno dok nisam odgledao sve ovo što je ovaj baja snimio i napravio ove klipove. I onda kad sam ja to odgledao, brate, ja sam se očarao koliko je to do jaja, bato. I onda ću da igram igru i onda mi je sve jasno, razumiješ? Gde ovaj? Trčko. To, ne da nisam elokventan, znači, ne mogu sklopim prosto proširu rečenicu sad, brate rođeni. Aj ponovo pokušam. Ovako, ako sad upalim igru Backrooms, neko ko nije upućen u to, u radnju igre, odnosno kako je došlo do tog, kako je nastala priča u igri, bit će mu ono, reći će šta je ovo, koji kurac, ne razumem ništa. Tako da, ako hoće neko da skonta igru koju ću da cepam uskoro, treba da pogleda ovo što sam poslao kod ovog lika, ali lepo je urađeno, kao neki film da gledaš, razumeš, kao neku miniseriju. Mislim, koga ne mrzi, jel te, nije ono podobavno što se kaže. Nego eto, recimo da bude kao preporuka za neku horror seriju. Daj mi da igra Backrooms, ona ima iskustva sa leđima. Sada mi još manje, ma znam, ne mogu do... Znači, mozak mi ono u haosu. Ne mogu da objasnim uopšte. Znači, sad sam ti postao kao... ova meduza neka... Atina Fevavi i tako to. Da, ne, ćao, super... ekstra... puši i to je sve što mogu sad. To su naj... složenije rečenice koje sad mogu da sklopim. Ne može jasnije od toga. Ako vam nije jasno, izvolite se ukokati. Try again. Ajde ovako, ajde poruči prvo. Treba da igram igru koja se zove Backrooms nešto, project, nije bitno. Radnja igre je jako konfuzna i ko nije upućen u to kako je nastala priča o kojoj se radi u ovoj igri, u toj igri, neće mu biti jasna radnja igre, razumeš? Znači, kao da gledaš nešto found footage, znači nađeni snimci. Ne znaš uopšte o čemu se radi, gde si, ko si, zašto si tu, ko te plaća i tako dalje. O tome pričam. Da bi gledalac skontao ili igrač skontao radnju igre, trebalo bi prvo da odgleda od ovog lika što sam ostavio link. Znači, to je baja koji je napravio seriju kratkih klipova u Blenderu.
znači program za editovanje, za 3D modelovanje i pravljanje filmova Blender. Napravio je seriju kratkih klipova i oformio jednu, da kažemo, miniseriju, eto. Znači miniseriju na fazon found footage, odnosno nađeni snimci, u kojoj je objašnjeno od početka do kraja šta su backroomsi, kako je to nastalo, ko, šta, gde, šta, ko, gde. Znači, u tom nekom univerzumu. Znači, priča tu ide od početka. Zato što se radnja igre odvija nakon ovoga što je on izbacio u svojim klipovima, razumeš? Ja sad jasnije. Gde je to rađeno i zašto tako je? A ono što sam ja pričao na početku je kako je nastala cela ta priča, realno kako je nastao ta urbana legenda o backroomovima. Znači neki baj okačio sliku kancelarije i kaže, evo vam ljudi, napravite od ovoga horor, smislite nešto, ono, svirajte kurcu, pustite mašti na volju. Znači ja sad okačim, evo, okačim ovaj Schrafziger, sliku Schrafzigera okačim. I sad kako ćeš ti od te slike da napraviš horor? Ako nisi zaludan, znači ako imaš neka pametnija posla, neće ti pasti na pamet da se baviš time, jel tako? Ali, pošto Amerikanci nemaju rat, nemaju glad, nemaju nikakve nedaće, oni onda imaju vremena, imaju para i mogu da rade šta hoće, i onda oni smisle od ovog Schrafzigera ti naprave horror priču, razumeš? Šta je ovaj Schrafziger? Ovaj Schrafziger je, njima je ubijeno 25.000 ljudi, nemam pojma, jel tako nešto, serijski ubice ostavljaju jedan drugom u amanet. Porodično, onako, da sa oca na sina se prenosi ovaj Schrafziger i kokaš ovako ljude, razumeš? Tako raste creepypasta. Tako je jedan baj okačio fotografiju neke žute kancelarije i rekao, evo, meni je mnogo neprijatno zbog ovoga, verovatno brat radio remont, ono, kačio gipsane tabe, rigips, pa mu se smučilo i kaže u pičku matinu. I onda sad gledaoci, odnosno ljudi koji su bili na tom sajtu za kačanje slika, vidjeli tu sliku i napravili od toga priču. To je lavirint beskonačni, sačinjen od tih kancelarija, razumeš, i to ovo, ono, bla, bla, bla. I onda je jedan lik koji ima YouTube kanal napravio od toga mini seriju. I onda je neko jebi ga napravio igru. I ja sad treba da igram tu igru. Eto. Evo, Veloxa, igra se svodi na tumaranje beskrajnim sobama, tako je. Bože, koliko mi slabo radi mozak. Nekad bi ovo sad sve objasnio za 2 minuta bio. Rečim objasnio sam, bi treba 6 sati. Znači, kao kad sam išao u vodovod, šta je? Kao kad sam išao u vodovod da objašnjavam što mi je pukla cev. Znači da su tamo toliki imbecili, gremlini i debili da ti ne možeš da im objasniš, brate. Nikakvim rečima, nikakvim postupkom. Ma koliko bio elokventan, nema šanse. Znači jedinom motkom da ih mlatiš da te skontaju. Šta kažeš ti? Me čuješ ti? Šta? Kažeš nešto? Ne, si nešto mi pokazivalo, šta? Nego, staviš slušalice, ja te pitam, ti me kuljaš, tako si me zaboravila. Ne, pustila sam ovo, sam plačala, zato što me ne znam. Hoću samo tebe, za tebe samo znam, gdje idem sad? Plus ima, da, u tim sobama ima karakondžula. Neka. I onda sad to ide, brate, maština, brate, volju vidio. Ja stvarno ne znam šta da radim ovdje i gdje je. Pa sam, ovo mi je sad palo na pamet, ovako kako izgleda, liči mi malo na backroomsove. Mislim, razumeš. Ništa, ne znam, sve se pogubio sa sve. A, gore idem, jebote. A ovde, vrate, mogu da zamislim šta će me zadesi.
A, jao, krv. Odi. Jebem li ti mamu, ja bre. Odakle njima ideja da sam ja siso vesel, ne razumem. Mislim sad treba da ovo objasnim u jednom storiju, brate, na Instagramu. Nema šanse. Zašto nisam rečit, zašto ne čitam. Telo mi je 65 storija. Šta je ovo? F6. Alo, alo, alo. My name is Norton Mates. I'm an engineer. Ti si propo, dečko. Imaš šta ličiš kao ti je. Evo sale je. Bijeli, bijeli, bijeli večer. Hello? Who are you people? The good guys. Are you all right? Oh, sure. I'm having a hell of a time. Tell you what, you disable the local security system, and I'll see what I can do about the server. I can disable it remotely once I'm logged in. No, you can't. It's on a separate network. Što je bio slomio bok, ti ubio blesavi. Što je slomio nogu, bro? Da li si stvarno slomio nogu na klizanju? Brate rođeni aman. Idio na šta liči. Na kize na skijanju, bre. You want my help, that's the price. Nemoj da mi prođeš ko Schumacher, brate. Jao, jebem ti. Ta ta. Run along. Ušto je kuhinja Medijapan. Što je ogore, u serveri neki? A neko, aha, desktop, ravni računari. Da, stvarno sam izlomio nogu. Pa, brate, ti nisi normal, majke. Pa nemoj da se skijaš, bre, ako nisi uvežban, ako nisi u tom poslu, bre, ljubite, brate. Ti je zajeban sport u pičku, materno, bre. Kad sam video, čuo... Čito, kako je Schumacher prošao, brate, ono... Usrem se kad vidim skije, brate, samo. Baja koji ceo život vozi formulu prosječnom brzinom, ono, 300 na sat, razumeš? Sjebe se na jebenom skijanju. Postane bit.
Pa pokusim jedan border, 20 metara sam se klizio na dole, nije toliko do mene. Koji bor, šta je border? Motori, gledaj šta ima ovdje, da? Znači, sad će biti pičvajze. Stani! Jer ne znaš! Bukvalno ne znaš! Franko! Fala Frankišćau! Lutko! Fala Bačau! Hvala vatčo moj! Jel' bre, znaš što menjam oružje koji kurca? Jel' bre, šotka bre? Jebe mene malo ova igra, a? Ba, izbacio šotku je. Gde si ono naše? Pa čo, aha, snowboard je. Snowboard, aha, border, da, skoca. Tuži ga za ratnu odštetu. Veloks, kad te Atanas pita kako si, odmah znaj zašto te pita. Sigurno neće da ti nudi benzendine. Ili antibiotike. Jel' tako, Atanas? To smoki, jo. Ne znam ni gde sam krenuo, dok sam pošao, gde sam došao, šta sam radio, kucam, šta sam, gde sam, kako sam. Ovo su neki liftovi. Šta radim, da idemo, jebem li ti bre, lebave. Abe, lebave, bate.
Dobro, kad nema gde ovako, onda gledamo plafone, jebi. Aktivej dugme. Aha. That should do it. Mr. Mapes, do you copy? Mr. Mapes! Where is that idiot? Fuck it, we'll just have to do this the hard way. Okay, find that server and reboot it. Kaže, demone, kupujte ništa od Medijapana, ako ima od Iverice, Medijapan skup kod đava, drž se, brže se grebe, a Ivericu posle par godina, ako hoćeš, promeniš front i imaš potpuno novu kuhinju ili šta god, radio high-end. Opa, demone, lutko, otkud znaš ti te finte? Daju pare za Medijapan, običan karton, samo namiriše vodu, kraj. Ovaj, a svi se brede to nešto kao ono, ka, onaj kao se kaže, ono zajebano nešto kvalitetno. Ja sam čovjek koji se zove sad, vidim posle posle koliko dana da je došao i prvo jedino pitanje mu je ili ti je kuhinja na Dijapan ili Ivec? Ko? Šta o tako? Čekaj, što ću me nekojmo? Pa zanima. Ma ne, Iverica mi je kuhinja, vrate, nego... Nego ja sam mislim da je Dijapan bilo nešto nadrkano, a? Znači nije. Šta sam sad dobio? Što sam otvorao? A ovdje. Sam mislio da je Medijapan što bi Leskovčani rekli nešto od pozajebano. I šta sam sad otvorio? Jebo mi ti ženu u dupe. To mi ova igra radi, ovo se pogubim ko trogotka, jebem li ti bre? Mamu bre! Gde si šturme luče moje? Želim te. Stefan. Pravio kuhinje od 300 do 800 eura metar, kuhinje tipa 11.000 eura Medijapan. Šta bi 11.000 eura nam zajebao? Prolaze pored nje kao pored bombe, a Iverica sine tvrda ko zemlja, imaš dezene boje milijona. Aha. O, demone luče! Mene vidio. Ali! Opa. Jer ne znaš, bukvalno ne znaš ko te juri. Te si simke luče, evo vato, gura se. Evo ide vato, ovo je malo me bolest, ova gripčina neka žešća, ono, razvaljivala nekoliko dana. Sad još izbacujem iz pluća, ne daj ti Bože što izbacujem. Ali ide ka bolje, ide ka bolje, to je bitno. Oj mi se najba, mi se keve, mi se najba. Ide ka bolje, baću moj.
Kaže mi da Japanin skuplji od Iverice dosta, ali je dobar, nema šta, mislim da mu voda ne može ništa i ne može da se naduje ku Iverica. Može. Evo nešto još sem ovih govana. Šta? Ne, gledamo. Ovo sam sebe da raznesem je ovaj pas. Odvali mi, pičku mi odvali! Serveri mi. Moguće mi volko odvali cupi, brate. Naprimjer, ima kuhinja od Iverice stara 22 godine, onda ću oči, pa, znaš kako, nije ista Iverica iz 85. i iz 2025. Nekad se, brate, pravilo da traje. Što sam konj, eto. Zaboravim, brate, zaboravim. Evo su ti backroomove. Regips. Ovo su ti Regips trbe biti tamo. Ovo besim sad postavlja. Nego ne možda nije stigao da ovo zato što mora loš mi prvo da poveže. To fora, znači, gore imaš betonsku ploču, golu, pa ide instalacija, pa onda idu ovi rigips, kurci. You've seen her, haven't you? She is the original. I just picked up Fettel's transmitter somewhere ahead of you. Be careful. I was made from her. And I was born from her. We are separate, but we are one. Vjerojatno se još i zagubimo.
Nestaje mi strujice, vidjao. Aha, dođe ovamo. Ovdje će bude neki pitchwise. Gdje ona maladroca bre, tamo? Umri ti leba. Oho! Pitchwise. Mala kurva bre, tamo! Pičko, jedna sitna. Ja više ovdje to nije ni bilo, brate. Jesam se istripao, vidjao. Nisam, nema pojma šta. Kaže, provjeti kuhinju u backroomsu dok si kod muđe na podcastu i neko priča historijskih činjenica u pozdini. To. Anger in this room. A šta je ova neka natrkana, neka riboja? There's no brass lying around either. These guys didn't fire a shot. Što se ovdje desilo, sveti jebem. Watch your back. I'm not even sure where to start. Sušte znaš šta mi tražimo ovdje, brate? Almost complete liquefaction. Ribizla bizla. Maybe a chemical agent? This is going to take some time. Okej, faci su loše, baš loše napravljene. A ovaj šta radi? Ništa. Pa, verovatno je od 3 dole, tako. Pribi džogica bi žita. Opa. I da naravno da će sad ovi mene da jebu. Aha, super. Da što mi vrate strava? Što ovi drkaju mene, razumeš? Samog i nezaštićenog ženu. A oni dvoje tamo jedu govna. Ona slika nešto... Ovo je nešto, ne znam... Se šeta kusan golub. Umjesto da, brate, lepo idu sa mnom, brate. Ti... Se susta ti se jebem.
Pošto za ovo govno redovno nema municije, tako da ovaj... ću da bacim. Ovo može i... šotka naravno ovdje na kevru. Pemli ti mater ja. Dok suporu ča ča ča. Šta bi čeptor petor, no me jebeš brate, ljubite brat. Nemoj me jebati, je chapter 5 od 11, brad. Gde piše to? Samo to te molim. Odi biri. Pemli ti mamu, maminu. Prvo sam zadnja 3 sata montirajući kompilaciju i kad sam seo video primetio sam da imam watermark. Ne znam šta da radim, tražem mi 10 eura da uklonim watermark. Osjećam se izjebano na pravi način. Ko je bre, ko te, ko ti traži ovo te vrke? Pa bluruj samo šta. Se mu bluruj bre, tjao! These bombs. Uh-huh. Alright, another civilian. Oh, someone out to go. Located a hostage. Sounds like he's wired up with explosives. Roger. I'll send somebody to help out. Give him a comm link. Hello? You guys special forces or something? That's right. Just sit tight, Mr. Bishop. Aldous Bishop. Bishop. Demo team's on its way. Okay, buddy. There's some elevators near your position. Area
can, escort the team back to mission. Šta treba? Vodeni znak, na klipu jak, i noćni stream sa vludi vreon, prevari me, uspo, i bluruj me, dok nisi naseo. Zdravo jednog grafičkog dizajnera koji zna da uklanja vota. Dok sam došao, jebem ti. Joj brate, jebem li ti ove sobe ti, jebem bre. I u pičku ja, znaš. Jebem li ti, mater! Jer vidi, spustio cijene grafu Kirin, konkretno 40, 70, 60, 60, AMD, spustio isto da isprati, postoje, znači, postoje znaci da idu cijene dole. More, postoje znaci da će Kinezi da naprave grafičke karte. Što bi jednog baticu to vrlo izuzetno razočaralo i iznerviralo, ali... Šta da uradim? Romale i Romali, samo to reci mi. Romale, Romali, i ja maskidam kajš na sendeli. Company. Što mi ne rade ovi koncepti kancelarije, nešto. Što... Au mamu ti jebem bre. Pičku ja, ajde. Nemam bombe jebe. Jelica. Pizduje male! Koje čekaju ovamo, mamu vam jebem ja.
Jebote bre, koliko ti treba vreme, te bre u dupe, ja bre. Ma gonite se vi! Stižete kad sam ja završio posao, pizda vam bre, matina. Se stana, onaj, ne možemo se sljacima. Opet sam zbore, hoću. Kako bre biram koju ću bombu da frkćem? Options, controls, yeah, mouse, ne mouse, nego konfigure. Inventory. True grenade na your use, run, zoom, slow motion, flashlight, male fire, dobro. Inventory, weapon, weapon, next weapon. Previous weapon, last weapon, drop weapon, select, frag grenade. Proximity remote, 4, 5, 6. Next, ne, dobro. We're through. Šta je? Aha, sad će idu za mnom, jel? Da. Sad će da mi pomožu. Kako mi pomožu, tako izgledam. Oh. Jao majku ti jebem i kancelarije, brate. Kako bre može neko ovde da radi? Kako može nekom da bude bre prijatno da radi ovako? Kada sam u nekom ono... U nekom panovom labirintu, bre. Daj da ne koči me bre, retarde bre. You the bomb expert? That's right. Don't worry, you'll be fine. Just get this shit off me. Please. However big this is definitely a problem. Maybe a problem, but I'm a master. The fire alarm. Žena abnormalna od ljusi mi draga. Ženo, čaj bih neki, ako bi mogo staviš vodu, značilo bih mi. To ćeš čuti tek za 30 sekundi. A ovo sad je način da provjerim da me uopšte slušaš. Strašno. Mosaršino, mokličice naša, daj, here. Taman pošto na story vo glavno... Aha, na to su. A ne su gde čuješ tako viče? Rekao sam ti da mi staviš čaj. Rekao sam da mi meteš jedan čajić. Neka ne mora donesi mi kad crknemo samo. Jesi kupio ili skino igru? Ma skino bre, evo te, pa da ja kupio bre, nema ovu prodaju. Si možda ima, ne, čekaj bre. Šta serem bre, kupio sam bre na Steamu bre. Kupio, ima da se kupi. I kupio sam. Evo te, ovo sam video, vrate, da ljudi što ispiratizuju igru pa lažu da su skinuli legalno, a ja što sam kupim legalno pa lažem da sam piratizu. Ima bre, košta nešto, brate, smešno, malo.
Joma. E, mala kurva. Gde više ide, brate, kad sam bio na, ono, na vrhu je. Gde sam otišao? Razumem. Jebo mater u pičku. Aha, prozori još nisu ugrađeni. Da je, brate. Markela, veliki pozdrav iz hladne ludare COVID za legendu balkanskog horror gaminga. Pozdrav Markela, ba to! Kao biš čini igra do sad, brate? Grmi, grmi, ej. Grmi igra, mogu ti reći, brate. Vrlo sam oduševljen. S obzirom da igra, brate, pravljena 2005. Opako dobra igra. Prilično dobra igra. Od grafičkih doterivanja samo sam ubacio reshade, ništa više. Znači, ni ono teksture nove, ni bilo šta. Prvo sad ubaci teksture, nije radilo kako treba, uglavnom... Znači, jako odlično, fizika grmi, znači fizika igre grmi, brate. Baš se trudili da svaki objekat što više moguće bude ono... Zasebno 3D telo. Što manje animacija, što više ovaj... Spontanih... 3D objekata. Ne to! Jel moguće ovaj brat uzo pištolj, jeboti pištolj vrema. Affirmative.
Ovo sam njih potamanio. Jebe vam! Majke li vam ga nabijem? I nabutam. A čim, a PC ekskluziva je bilo ovo, matori moj, pa to je još ocena više, brate. Pa to tek, brate, ocena više, brate. Ako je PC ekskluziva, brate, onda skidam kapu. O, vidiš što su, bre, mamicu im bezobrazno. A, malo, aha. Šta staviš? Nožić? A, ako pitaš jel ti hladno, nije. Jesi gladan? Sad ću malo da, aha. Sad ću malo se privatim. Gulaš više da ga razulina. Pa to bato, prvi, znači prvo je bila ekskluziva za PC, pa je onda portovana na konzole. E viš, to je bio i Witcher 2, brate. I Witcher 2 je isto bio tako nešto. I zato je fenomenalan, brate, razumeš? Zato je bio mnogo ispred svog vremena. Dok je CD Projekt Red još bio jebačka firma. Što rekli, kaže, mi da izbacujemo za Xbox. Nema šanse, prvo ne može. Nećemo da jebemo našu igru zbog konzole. Nećemo da je sputavamo, da je degradiramo, da bi radila na usranoj konzoli. A onda, Witcher 3 su skenjali, srozali ga, znači, mnogo su ga srozali. U odnosu na E3. Da bi mogao da je da. I niste li da priznaju govna. Mislim, Witcher 3 dalje lepa igra, ono, i kad izašla bila je isto prelepa, ali u odnosu na ono što je prikazano na E3, ne bi zemljeno. Nebo i zemlja, bačo. A možete se uveriti. Vriti vodar i bo. Kuša ira je.
Izvini. Pa miriše ti kosa, ali ti ne miriše na manu. Nic sam nanu jeo. Ama ovo što piješ, ovo je gelić. Tu je ekstrakt ulja, nane, eukaliptusa i ne znam čega još. Pa taj gelić me gutavac. Pa ne, da se rastvori da ga jebeš. Čak, ni ne progutam, nego zgutam. Gdje je Miroslav? How are you holding up, Mr. Bishop? Ovo je što se prehranjujem. To što me boli u predelu srca, ženo, crčit ću ti. Atena se, raduj se.
Obožavam apoteke i biblioteke. Bakalnice, berbernice, pa i diskoteke. Jedino je mesto koje nema mala. Šta gaš gribo? O, pić vajze. Uj, kako je vajze. Ne ljulje mi sliku, jebote, kjelišće. Da, da, sjebali me moji zine. Možda će nađe druge kurce. Ja nisam bio nigde. Ne znam da su išli. Mislim da jesam. Moguće da su bili kada. Čekaš? Što? Ja nisam išao jedna debela kurva, smrdljiva je oborila na popravni. Nasušava mi se po onduliranoj kosi, onoj čađavoj, buđavoj, smrdljivoj. Pa mi nije bilo ni do mature, ni do bilo čega. A Kjeva je doprinela još da mi ga zabiberi ono do kraja, da mi se useri u život. Što mi vrišti i plače, hoda po zidovima, razumeš. Čupa ruse kose. Što sam pao godinu. Pao na popra. Ja mislim da manje bi frke bilo. Da je saznala da imam tri raka, jedan na mozgu, jedan na plućima i jedan debelog creva, ne bi bila tolika frka, preživjela bi se. Ali što sam puno popra. Jebala mi je Kjeva, ona mi je skratila život pa jedno dobrih 20 godina. Trebao bi da mi izdržava do kraja života, vrat. Beneficirani da radim šta što treba dobijem. Jeba na školu, tu sam u školu uopšte. Si ti pala? U kojom razu? Boli ti kurac. Pred dođot. Šta sutra igram, brate? Pa će vidimo. Ne znam.
A, znam, znam šta sutra imam. Hitman Absolution. Hitman Absolution, zato što je sutra tačno 8 godina kako sam prvi put igrao, snimio prvi klip Hitmana 2016. Hitman, ovaj, iz 2016. Kako sam 2016. snimio Hitman iz 2016. Bravo, magarče! A dobro, mogu sam 2016. snimim Hitman iz 2001. Dobro sam rekao. Elem, sutra je znači 8 godina od tog događaja, tako da sutra se ovaj radi hitmenica, brati. Oj, kecije mi je, brate, toliko nešto na igri, jebem ga, usta ga jebem. Mnogo je, brate. Baš se vidi da je trebao Hitman u razvoj, da bi, da bi postao, nastao to što jeste. I ostao to što jeste. U šestom intervalu kod naučnika ćeš imati novo oružje, uzmi ga odlično i vidjet ćeš kad ga testiraš. Samo jedan čovjek ima pravo da testira. Šta je se, oću, oću. Da ovo će biti ako se probudi sutra. Vajiću, mrzim te. Gledaj ti sine, koliko ti tu imaš, brate. Znači, stolica se okreće, ej, alo, nađi mi novu igru, ej! Jesi ovako ponašio stolice u Outlast, u ovom Last of Us, u ovom smrdljivom jebenom, što ga svi hvale ko da je iz kurca ispod. Gle, o, stolica se okreće samo od sebe, brate. Skidam kapu, brate, i gretina je ovaj. Evo, u ovom pravcu je game krenuo kako treba, brate. I šta se onda umeđu vremenu desilo, ja ne znam. I zašto je sve otišlo u kurac, ja nemam pojma, ali gleo, svaki jebeni objekat ti možda pomeriš, da guraš, da, brate, kao u Half-Life-u jebate. Kec, u dvojci, izvijem se. A ja! A ja! Mamu vam, jebem te li vam, ne jebem mamu, brate. Viš šta mi urade, brate, dušman? Ostao me na cjedilu. Ne šalju mi ni kurac. Šta si još ti u 2016. iz 2016. Ona je bemli gaza, šta sam snimao tamo? Pa snimio sam ovaj Wildlands, Wildlands valjda, ili ne, on iz 2017. I snimio sam ga u 2017. Demo 2016. Jebem te! U dupe! 2016. Jao da se jebem, jao da se jebem li ti. Au, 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 brate, šta? Ostaje me na cjedilu.
jebe vam bre materija. Jebote bre, pašina bre! Idi u pičku matu, ne vidim ništa jebe. Ja postao, brate, već ubica od one devojčice, ako je ona ikog ubila u igri. A ona je kao glavna antagonistkinja, jel? Znam go, to Fukushima ima scepa, bro. Ušuškao sam se u gronik, jepem li ti lepac. Ghost u Fukushima ima da cepa, brate. Novi Stalker izlazi, nadam se će grmi. Novi Stalker će da mi popuši kurac zajedno sa GSC Game Worldom i njihovim upisanim direktorom. Ukrajinskim, gadom, smrdljivim, ogavnim. Jebo mu jedan bater. Sergej Grigorović. Raspi kuća. Ništa od novog stalkera, ni od starog, ni od novog na ovom kanalu. Niti bilo šta što se tiče Game Worlda, GSC Game Worlda. Ne, seri! I! Ne može baš da sam upao u tri lepe pičke, vatim. Sada pao sam na dno, glavu mi se obilo. Aj, što u grehu s tobom hteo sam da gorim. Još me plaši ova mala lujka. Može se čuveni Escape from NS.
Da se ruši bre, nabijem ti ga pas matere. Jesu, ti kažem, još nisam shvatio šta on traži burazer ovdje po ovim zgradama. To jest po ovom gradilištu. Traži pravog investitora ili šta? Dozvolu za gradnju. Pečat, razumijem. Zato sipaj taj otrov što leči i ne pitaj. Sada pao sam na dno, glavu mi se obilo. Što grehu s tobom teo sam da gorim. Kako ćemo sada prođemo? Bloodborne mu baš podigao kanal. Šta je Bloodborne, ne znam. A, ovdje možda se uniđe, a? Znaš ti šta bi meni baš podiglo kanal, brate? Mislim, više stvari, jel? A jedna od njih je da... otvorim TikTok. I da, brate, pređem na TikTok. I da zabatalim ovo džubre od YouTube-a, razumiješ? A, onaj Guitar Hero. A kako ćemo ovo da rešimo? Lifer ikad ubije Orphan of Kosa, ja doniram svu moju životnu ušteđevinu. A koji ti je taj? Bloodborne. Ako dotle dođem, brate, da tako radim, da to, brate, radim, onda hvala lepo. Ovo sam džabe, brate, moj krećio s ove godine. Ništa od toga, apsolutno, znači da otvorim TikTok. Nikakve ne njihove pizarije, one avione, kamione, sve sam to prošao. Zato što sam čuo da TikTok uzme 50%. Boli me kurac da im dam 50%. Ili ti ga nabijem, ja.
Ajde ne, treći bi se jebala te zgrada bre. No neću zapostavim YouTube nego da i na TikTok odem. YouTube će da ostane ovako za povremeno neko streamovanje. Nego me nervira, brate, portret format videa, to mi tako ide na kurac tebra, jao. Ne mogu da gledam bre, o jebote, video koji nije widescreen, to za mene nije video uopšte, nego kurton, kurtonski bre. O jebote. Ok, ajde short, ne short, nije bitno, mislim, možeš ti ja gledaš, brate, short. Uvijek si ti mogao praviš short, jebote. I pre nego što je YouTube otkrio sa toplu vodu, pa ubacio short, je. Šta ti nisi mogao snimiš klip koji traje 15 sekundi, mislim, gluposti, naravno si mogao. Nego, ovaj... Evo jebo short brate, nego je fora što te vrlo hoću da... Da te klipove radim 16:9 widescreen. Si vrate već ozbiljna pričica. A nisam ga završio vrate, završio. Preduga igra vrate, mnogo je duga igra u pičku mate. Dobar je vrate, stvarno je dobar, ali... Znaš šta me smara, one misije... One misije, mislim, oni nivoji što te ograničete, kao ne smeš da gradiš od početka. Znači ne smeš skroz levo da gradiš, nego imaš... Neki buđi pa moraš od pola mape da se gradiš, brate, što me smara, tako neki... Da kad imaš neko vreme ili ograničen broj sunaca ili ograničene resurse ili tako nešto, to me baš iritira. A inače što se tiče igre same, igre kao igre, brate, grmi. Kako ovo pređem, šta? Dobro, što sam ja ovo napunio... Vode. Aha, da bi mogo da ronim. Da bi mogo da ronim esam. Za PC. Nikad konzola. Zapisi, baću moj dobri! Ovo šta sam sad došao ovdje, zašto sam sad... Što sam to sad sebi uradio, brate? Pre svega sebi. Daj mi živote sreće da ona je gel. Jedan, ono, kurac. Što mi, i taman pomiriš, viš da se na to osjećam. Gel, ali ili antibiotik? Gel. Koliko da ti piješ? Na 8 sati. Pa 3 put dnevno. Pa bi tako rekao. Tri puta dnevno gel i daj mi sirup. 3 put dnevno gel, 4 puta dnevno sirup i antibiotik 2 puta dnevno. Gel pijem u... Ponoć, a antibiotiku jedan. Iza ponoći.
Daj mi geli sirup. I lampu da zalečim. Šest. Jel mi ništa? Ne. Ću ko glodarka sad da pljunem. Što to? Pa ti ćeš da poletiš od tolke medicine. I vitamin C, rekao mi čovjek, i to pijem, i mogu sam da uzem sad ne veze, i ovaj... I sad ću se još i inhaliram. Minioni, kamioni, avioni, mivioni, sve sam to, sve sam to, prošao! Samo Nalgin. Hoćeš da me hoćeš da mi da mi propišeš lošu terapiju da mi prepišeš, Ranđele. Ne, Ranđele, bre, Atanase. Pa da imaš biznis. Da me lečiš ko Miloševića u Hagu. Ludilo bre, tau! To sve je to od kompjutera, brate. To. To ti sve od kompjutera. Jao, Arboj, to na Sonic Ketsu, uglavnom, to je jedna od igara koju smo uglavnom cepali na... A što sam ja došao ovdje, ne razumijem se, na Sonic Ketsu, brate? Ne znam što sam došao sad ovdje. Jao, stvarno, prosto ne znam, majke mi, ne znam, brate. Jo, do sad sam skontao što sam došao, okej, ajde. Opet Ronin SM, uz ova govna. Boćo, gdje si Boćo? Nije čak ni loš za Edmax. Tera ga dobro i mora paziti da se mijenja koliko to može da bude. Ovo sam trebao jebati. A sad stvarno. Gdje bro sad? Oha. Znao prošira, brate, se slegne malo, brate, ono, brate.
Sjebo bi se monitor što evo kad se slika pomeri nekoliko cm u gore na svake 2-3 sekunde. Aj posao disko pa ću ju. Kao što bi pomogao ovaj slow jebota. Ma nemam bre granatu, to je problem, ja sve sam potrošio u pičku. Zaglavio, jebem li te, jebem li te, robio te jebem. Znači da imam sleđa. Jebem li te bre, jako te jebem. A daj meni to delo mamu ti bre, jebem bre. U pičku bre! Pemli ti mater napadu. Slušaj muziku što mi lupa po jajima, mi zvoni ono. Bangre dr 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 dr. Imaš sprat prvi, sprat drugi, vao. Kao oni indijanci, oni, ne, oni crnački, afrički, oni neki, što imaju plesove na njihove. Tak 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 tak. Sad ćemo provjerimo. Dakle, kad je ova igra izašla, Dual Core, tada izašao je Need for Speed Most Wanted. Intel, bežu pičku materno. Intel. Pentium Dual Core. Aha, dobro, bio je Pentium, okej. 2006. 2006.
Intel Pentium Dual Core 2006. je krenuo, a ovo ti iz 2005. Znači, kad je ova igra izašla, još su furali se single core-ovi, ili? Jedno jezgarni. Intel Pentium 4. Što smo svi imali, ja sam bio ubeđen da imam Pentium 4, imao sam AMD i suštimo Intel. Ne. Svi smo imali Pentium 4. Da, 2000-te krenuo. Au, brate. Sad ću ih kalirati lijepo kad ovo završim. Ne, 2007. su izašao Intel Core. Prvi i7. Jebote, prosvira mi lobanju. Znači ti ko je tad pravio igre, jebote, koliko se ja divim. I ko je ovo engine, jebote, su volili svoj engine da razviju, tako? Nije tad bio Unreal uveliko korišćen kod sad. Vadim gdje dimer. Mi ti mater, ti gadnu jebem. Christ, I thought I was a goner. Mr. Bates, you're still alive. No thanks to you guys. What are you doing here? The elevators are offline and those soldiers are everywhere. Da, Phantom kaže, gdje, šta je došli je pete? Fear, Most Wanted, Call of Duty 2, Prince of Persia 3, Resident Evil 4, brate. Serious Sam 2, to ću cep obojzno. Devil May Cry 3, Splinter Cell 3, Age of Empires 3, Guns, War 4, Battlefield 2 i Sniper Elite. Čekaj, Battlefield 2, to je... Da mu se setim sad šta je veše to. A 2007. brat, izađe Stalker i izađe Crysis, brat, a? Što te liče tebe, samo se ofarbaš u gingera, u džinđera. Jesi probao čaj ze s limunom, uzmeš limun i sediš u vrelu vodu, to je jako očuven taj recept, jedan ali pošto si ti meni normalno, evo malo da, evo ja ti dajem ovako za džabe. Jebe, ali ti lepac. Ti mi nudiš saradnju, drži vrgo. Medi ga dobro. Ti mi nudiš saradnju, pakt sa Sotonom. Paniš li zašto je četvrte?
Lele, lele, lule, la, a pa malo i lale, vidiš, ima elemenata. Kako ti ga ne uterujem? Vidje, jebeli ti mamu! Kraj si, sine, kraj si, brate, ono! Teodore, stoži slomio nogu, vežba sad pili će da te odere. A, ovo je nerealno, ovo je malo nerealno, da. Ovo, dobro, ne veze, ne veze, ne veze. Jebom mater. Ma ima slow motion, nego ja zaboravim da ga koristim. Tako da... Ja volim to da, kao šipurak, razumiješ. Billy Jane trenuci. Ne! Šta je ovo jebem li ti? O jo! Ne. Idio, sina, ali ko zna, vrate, ću nađem municiju posle za ovo, jebe, mate. Rauman Origins, e, to sam trebao da cepam, jevo te, baš volim takve igre na tu foru. Nego, i to zaboravim. Kurac! Ne seri, brate, na pola, brate! Oooo, man! Kako ćemo ovo da rešimo? Oj da mi ljuljaš pre sliku bre, vrate, koj ti. Ukokaj me, jebe mi ti mamu bre! Nemam strpljenja više za duge igre, majke mi bre. Znači nemam strpljenja da streamujem dugu igru. Mogu da igram ovako, ali da streamujem, brate.
Ja kad ostavi, brate, ovo zarad ovog, znači, jebem li ti se sustav. Sine, ja 2012. brate, kupim komp. Ovaj, instaliram Crysis iz 2007. Ne mogu da ga pokrenem, ne mogu da ga igram kako treba. U 35 ga cepam. Imaš na kontrolnici tablet? Aha, vidi. Bio majku ti. Vidi govno debelo, mamu ti jebem. Sve ovo treba nas pobiti ovako. Nas glomazne. Što bi rekao. Koridor. A viš da kaže ova igra, kaže. A? Ova igra, šalje poruku, nikad ne veruj debelom mazu. Pa šta idem bre, gde idem gore dole bre? Levo, desno, kao da me neko kresno. Sad opet pić vajze. Opet idem dole negde. Evo te bre, ali imam bre ovo. A ću te jebati u to debelo dupe, ću te jebati, razumeš jako. I svršavat ćeš. Jao, svršavat ćeš jer ću te lupati po prostati, mamu ti jebem u pičku bre. Family ti, mamu, mamu. Što reći od radi? Ma da li sam došao bri u pičku bri, matrinu bri. Kako temperatura, letnja avantura? Ma evo, mislim, dobro je. E, dobro me pusti, mogu biti izmirin. Paš me pociti, dobro čovjek, da vidim kakva je sad cacija. Left 4 Dead. Znaš šta bi mogao jebati? Nomorumin Hell. Nomorumin. Znači se, no more room. Ili no more rooms in hell. A to ću sa meštarinu. Rekao sam jedno 55 puta do sada, Ghost of Tsushima do jaja, brate, to ću da cepam. To ću da igram definitivno, brate moj. Apsolutno. Kao veliki poštovalac Japana. I, i zato što igra ima, jelte, prevod na hrvatski. Što znači da ja to mogu i da razumem. I konačno ću da znam o čemu se radi u igri. Samo da ne sjebu, brate, igru kao što su sjebali Last of Us. Samo to ako. Ali gledao sam ko je, uopšte nije Naughty Dog, nije
nije radio ništa, tako da ima nade. Znači, Naughty Dog i Iron Galaxy što rade, to drži gaće. A ovo radi neko treći, tako da ovo možda bude dobro, dobar port. Šta više, ovaj port, znači, ovi što rade port za Ghost of Fukushima, oni su radili za God of War i za Spider-Man. Isti studio. Pošto Sony šugave ima, razumeš, ima studije koje razvijaju igre, ima studije koje rade portove, razumeš. Znači da tu igru što je pravljena za Sony prerade, prejebu da može da radi na kompu, znaš. Mislim, naravno, nikad to ne može da bude isto kao da se igra proizvodi za kompjuter, ali ajte. Kako će specifikacije trebati? Pa, brate, mislim da ja neću moći da ga teram. U Full HD-u na max. Znači, neću moći u Full HD-u na max. Samo ako uključim neki DLSS ili tako nešto. Ali se nadam da će na to, na koliko ga namestim da radi, da će raditi kako treba, brate. A ne kao ovaj Last of Us. Dakle, iskreno bi volio da ne sjebu tu igru. Jer mi je nenormalno, mi je draga. Neću da preorderujem sigurno, baš zbog toga što postoji mogućnost da je sprcaju. Ipak je to Sony, ali ovaj... Ali ću da kupim, brate. Da, mislim da će brzo, vrlo brzo izaći piratska verzija, zato što ovaj Sony za PC, za igre koje izbaci za PC ne ubacuje denuvo zaštitu. Bukvalno nema denuva. Jebem li te u gimbalo, te jebem, brate! Ako bude optimizacija kao što su napravili u Marvel's Spider-Man Remaster, većina će moći pokrije, sigurno sam u to. Pa daj Bože da bude tako. Mislim, ne znam, nisam igrao Spider-Man ovaj, ali... Gadovar je bio dobar, brate. Gadovar je bio dobar, ovaj... Days Gone je bio dobar, što se tiče optimizacije. Što se tiče porta, generalno. To su dobri portovi, urađeni ono na max. Horizon Zero Dawn, ne znam kakav je bio kad je izašao, pošto nisam igrao. Ali sad je dobar. Sad je stvarno dobar. Popravili se. Čuo sam da je, vrate, bio nešto i on u kursu. Na release date-u je bio isto u kurcu, pa su ga nešto poprljali, sređivali, ne znam, nisam ispratio to. Hoćeš Ghost of Tsushima staviti da pričuje engleski ili japanski, jer hoće da je ovo glupo pitanje. Nije glupo uopšte pitanje, Daris Sehović, kako već. Odlično pitanje, znaš da sam razmišljao stavim na japanski, baš da bi bio doživljaj, znaš. Jer već ima titlovi na naški,
I baš sam razmišljao stavim na japanski, brate. Mada, znaš što se dvoumim, zato što ima dosta ljudi koji znaju engleski perfektno ovde. Većina ljudi zna engleski, sem mene još možda nekog. Tako da ovaj, ne znam, zbog gledalca, znaš, da ja igram za svoju dušu, stavio bi apsolutno na japanski on. Baš da bude doživlje. Ali dobro, ima još vremena dok ne izađe, pa ćemo da razmislimo. Možda napravim i anketu, što da ne. Inače, Ghost of Fukushima ću da je ono... onako... natenane, što se kaže. Da bi god... kao... bukvalno kao japanske jegulje. Jebem li ti, šta je rekao Jotaro? Sunce li mu jebem bolesno? Kaže, mi... nešto smo pričali o šuljevima, čime se maže to. Kaže Jotaro, mi u Japanu to rešavamo jeguljama. To kod nas nije problem. Jevate. Abe, bebe, žene, bebe, abe, bate, žene, salate. Jebaću te u dupe, debelo! Šta je ovo? Umao sam i ovdje. Kada stavio na Japan, uzimamo Japanac, Kirito, Sanjuro i ja, pa da. Pa trebalo bi. A na koji jezik bi stavio da znaš engleski perfektno? Postavio bi na engleski, brate. Logično. Ne znam, vidjet ću, brate, što, napravit ću anketu pa šta kažu ljudi, mislim. Crysis Remaster? Pa nemam pojma, može brate. Opet mi ga ovaj zavukao. Al mi ga meće ovaj debeli, baš mi ga, ono, jebe me. Al ću ga slati na pljugicu, bre. Mora gasit struju, bre. Jel, debeli smrade, kako ću ti klizim iz dupe, nisi svestan. Ohoho, šta, zagrabili smo se, a? Čekaj, sad ću ja to otpušim. Evo.
A ušao pičketina, ne? Kad biš ovo odigrati što si rekao, jer pošto si već star, to si upravo, ne znam. Morat ću požurim. Morat ću streamujem po 10 sati dnevno. Jer ovaj... Baš dosta toga hoću da odigram. A bojim se da... Time is going on. Level Devil, nope. I don't know what is that. Čekaj, šta kažem? 36, 8, dobro. Još, šta sam rekao, ribo, još sutra sam fizički neaktivan, jel? Devojko. Šta? Jesu sam rekao, biješe da još danas i sutra sam neaktivan fizički. Da. 36,8. Pa to je okej. Pa trovi 36,6. Dobro je. Ma ne, okej. Okay. Ne, kažem da bi bila idealna, da kažem zdrav sam ono kod Ren. Taman pomisliš ne ždere ti ništa, a onda se život vrati. Seri mali, seri! Lako ti je kad te ja izdržavam, pič da li ti materina. Kako mi si ugasio? Nisam kontrol igru, brate. Kaže, tu sa tih 0-2 je presudno ta obara. Pa da. Marie! Tom debelo sam teo da radim kolumbijsku kragnu prvi put kad sam prelazio ovo vreme gde ovo. Sad ću ja da ga jebem u dupe, ono. U žuteru, bre! Pitaj kurac gdje on sad vidio, čekaj nas, zato što ima delay, brate.
Tu nije bač ovoj dragi slatki dobri. Nije brate. Ma se ovo medkit. Koji ovdje mogu dužiti? Nema gana. Nema gana beta! Umio sam se pos 5 dana s velom vodom i 3 sapuna skino sam mast sa lica, osjećam se sjajno. Poznat mi osjećaj brate. Flashlight. A lost light. Danas otvaram oči. Nakon svih ovih kohodi bi bila. Niti ja volim tebe. I nici ti me mene vole lelela. Samo stara navika. Dobro, pošto sam potrošio metkove za ovo, šta imam? Imam to, to. Imam, brate, ovo. Postač mora ovdje i najjače, brate. Kako je prdim u pravu čovjek je. Eno ga onaj gani. To ću sad da uradim, evo to što si sad napisao, to ću sad ja da uradim. U mame ti ga! Ovo je jedna od boljih pucačina života mi. Mehanika šiba, brate. Au lele, koliko je buradi jebote. To posto će ovdje biti neki pić vajze. Mislim, ovo uzmem brate, ali jebeš ga džabe što uzmem 3 metka jebote. Ne lupaj! Uf, jebem ti.
Srce kuca, tika taka, ulica je puna mraka, ja bi noća samo tebe ljubila. Otvor to. Veruj suze, neću kriti, to što bude to će biti. Kurcu. Nema nade kad se lađe potope, ŽBDBDB jer za mene samo ti si, tebi plove moje misli. Ajde! Kada sat u kazaljke se pokloštape, zmaj, nema nade. Oho, koji se pa ti? E, a za te, znači za njega sad ide ovaj. Oj, kjeli mogu navidi, on ima to isto. Se ga zjebao šta? A, jes. Tebi suđen. Kompetentan šta? Previše sam sluđen. Ti si dijete, a ja odveć na bole osuđen tugo. Nije meni mala zvijezdo, tvoje ruke je žljezdo. Idi. Upada tu. Lažem te lako je, bez tebe oko moje. Kupeva. Plači jer bol je najjači od tebe, da. Lezi, pa šta da pevam na... Od Aksuri. Odakle su oni? Lexington? Da. Majke ti! Pa ja krevam pevam kod Dino Merlin peva. A to oni pevaju, aha, isto. Ima neki pevača za koje sam ubeđen bio da su, recimo ovaj... Pro Arte, bre, kao zove, bre, ovaj... Olola, olola... Čobi! Sam bio ubeđen da imam Bosanac, bre, da iz Sarajeva ili nešto. On iz Niš, bre. Znači da mi je neko rekao, evo, dakle ovaj čovjek... Jedno jedino, dakle, može da bude iz Bosne. Čovjek iz Niša, bre. Od bijelog dugmeta? Pa može, šta ćemo? Daj nešto, neku ideju, može. Tako ne, ovaj ga nešto povuče, bate. Toxic substance, vidjao! I jedna mala plava na ramenu mi spava. Na ramenu mi spava. Jedna mala plava. Tren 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 tren.
od Bledunjevog dugmeta pitaju to. Meni je Bog dao, da mi duša luta po zemaljskom paklu tu na kraju puta u dugim zimskim noćima dok vjetar nosi sjećanja. A ja se pitam, jesi li? Kurcu sad sa ovim grlom teško, brate. Još sine, gde je bre izlaz odavde, jebote? Probudi me, jer mislim da sanjam. Kako si mogla tvoje. Onda imali koreografije za to, majku ti. Jel? Gde, u osnovi? Ha? U osnovi gde? Ko peva bre to što? Seven up. Jel? Išto. Oj bre. Vikinga na teru. Kako se zove? Kako čovjek želje, to pa Željko Bebek, pa Željko Bebek, da. On je bio u ome. On je bio pevač, brate, ovoga, bre, bijelog dugmeta. Ja se osjećam loše na dan, kad bi sa mnom zamijenio strane. Moja kvočna suza ranjena, još se nije povukla. Ja te sretnoga sanjam na nana. I treba da mi ukokaju kad sam glup sad. Samo ni ne dostaješ, ni ne pitaš se da li smiješ. Kao dokosti ljubav se uvukla, zam zam, skroz me dotukla. Umri prije sne, kad bi bio blizu, bio blizu kraj mene. Jednu noć bez suza duguješ mi najmanje. Što ne vidiš u pozornicu? Ne mogljam. Tu pesmu sam prvi put čuo, ti su je. Ja uzeo ovaj Shazam da čujem ko je to pesma. Svidilo mi se. Možda. A jebem li ti! Ti mi čuva klip, ej! To vam promišljam s njim klip o tome. Šmigrofon. Šmigrofon. Da, meni pa radio bi bože. Če se seti. Yeah.
Stani! Ne znaš, bukvalno ne znaš ko te juri. Lazar Jovanović, pevaj Čolu. Lako je bebek, prijem. Hvala Lazo! Ma Čolu, ja Čolu, lakše meni Čolu da peva nego bebeke, životovi. Nemam glas za rock, za rock treba imat dušu. Treba imat glas. Daj još što. Ajde, idi, ajde, idi, idi, neka ti se neko drugi svidi. Neko čim svidi, odmah me ostavi, idi. Tarum, tk, tarum, tako, tako, tarum, tk, tarum, tk, tarum, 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 izgledaš mi kao lutkica iz Trsta, opjeglana noću, opjeglana danju. Bluzice kompletići še širi, baš će glupo biti zaljubljenu damu. Pomalo si kao dunja sa ormara, mirišeš bez veze i noću i danju. Češnići nešto i klerčići kurci palci. Produži dalje. Jeste problem, ne. Čekaj, zabio damu. Ko bi se znam, osim u te, pusti modu, pusti modu. Da, čekaj da naćem. Baš će glupo biti. Baranam param pa kud bi s tobom tam tam taram osim u tehat al za šetanje. Tam taram. Pusti modu. Tako. Taram taram taram. Trent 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 guanana pan quau quarana quarana qua quara borana don drau guanana borana bam boro. You have one new message. Trent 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 tatam rrrrngetsangetangetsam sada si sasvim blizu kraj mene, ja više nisam tamo na sceni. Mamicu ti gadno. Za tebe ja sam samo zvijezda i ničeg drugog nema u meni. Mora ono čolino č, znači ne č nego č. Tebi je važno moje ime da kažeš društvu s kim sam bila. I moram meko l, ono l. Ali ja sam koji drugi i nisam onaj o kom si snila. Produži dalje meren pereren, produži dalje meren tereren, idi od mene, jer još si dijete u meni. Na menen, na menen, razočarenje meren tereren, malo gorčine i puno sjete. I tako dalje. Ne mogu, brate. Ne mogu, majke mi dule, grota s ovim grlom da pevam. Gde si Saro, brate moj? Otvrta bez vrištanja, molit ću. I da se vodi računa o ponašanju. I znaš Tomu Zdraković, ja sam iz njegov i novici naglasak utredirao da se ne hvalim. Pozdrav nešto, mislim ono. To treba, na, to je ovaj, Boban King je doktor za ovog Tomu Zdrakovića. Ono, on je tomolog, Zdrakovi čolog. He's here! Jebala ti vrata, mater! Danas je snimio neku baču 80.
Kako ne? Pred bombardovanjem. Ja sam našao da punim, popuniš mi rupice. Jezi kec, a kad će dvojku ti radiš li bro? Kad će ti dvojku da radiš? Jeli? Kad ćeš Dishonored 2 bre? Možda šta? Pa daj vas je radio. Daj kad dođu. Jer ja se isto smijem i plačem i imam dobre i loše strane. Suviše pušim. Stani! Jer ne znaš. Bukvalno ne znaš ko te... Čekaj. Fajti. Čim vratim dugove, obasipam te parama i pevaš mi Zao sam je Emili Miljković propo. Pijem mosere, prijem mosere, pijem. O, Bato, Lazar Miljanović, hvala Lazaru! Evo, može nam je resioć ti pevam sad. Kurat ću, pevam kad ne znam pesmu. Naučit ću, naučit ću. Zao sam je Emili, kad novima... Poći ću u šume, da je opet tražim. Pjevat ću u zvijezde, ne bih li je sreo. Hva, ku, Zvao sam je Emili. Poludjele zbog nje kao kiše. Zvao sam je Emili. Proljeća do pu... Ne, od proljeća do pustelje sedi. Zvije zbog nje izgubio sam sve. Čak i ne drugove. Zvao sam je... Emilija, ovaj... To su bile pesme jebote, to je 70-ti neki, jel? Što su 70-ih bile pesme, krv ti jebem u pičku, opasne pesme su bile. To su tamo dođe pop neki zabavnjaci, te kurci paci. Jel? Šti čoline pesme bre, ni to zebanci, to ti orkestar ceo mora svira, mislim ono, znaš, imaš i violine i violončela, ceo gudački, duvački, pljugački orkestar, da bi se odsvirala čolina pesma. Ne može ovo synthesizer, gitara i udri, nego... Ne postoji svadbarska verzija te pesme, to ću kaži. Jesi čorav, glud, šta si? Vidio neće da uzmeo. O majku ti jebem šlogiranu šutavu piču. Kornelije Kovač, jel? On to pravio.
ti, to je ozbiljna klasika bre, evo ti, to ono ko da je, razumeš? Znači, ozbiljna muzika, kao muzika, evo. A, tek još pesma. Uz to, mislim, tekst. Kad smo već kod tih 70-ih, Miki Vremović ima pesmu Pičku materinu, uff. A to je ovaj komponovao Boris Bisetić, brate, nevjerovatno. Jak čovjek kad vidi, onda su mi rokiri smorave u glavi. Bukvalno ne znaš ko te juri. U KG ti čola na leto peva sa simfonijskim batom. Ozbiljno, Lazar Miljanović. Opa, lutko, čekaj, ej, pa onda mogu bi da dođem u pizdu batinu. Uglimo zajedno, riba. Možda idemo u Kragujevac na čolin koncert. Kod Ivanketa ćemo u krevet, onak ide napad. Jebem li ti majku da ti onu jebem pokvarim što je? Što ti želiš slovo? Osnovano sumnjam da sam nagrao. Da, volim se nagrao. Vodim Juno za ušetak mature. Kaže, rađe, moj čovjek, kaže si totalno luc. Evo ga, sve te čuje. O, šta mi fara? Nego šta ću? Odoh, ali nije morala... Ne, to jest... Gde si zolo, bačo moj? Jebem li ti seme li ti jebem? Skrivi se s kurca, jebem li ti poreklo ti jebem gadno? Jebote, ko te publično ležaje pravio na daljke? Dobro, samo si mi ti falio! Magarčino, jebem ti materu po pičke da ti jebem. Šta on mi igra tamo, Serbian Dancing Lady, dok ga ja koka ovde kao majmun, šta? Ovde je nekad sa mnom bila, u ovoj travi u sveću. Nje spiva i donela mi sreću, odnosno dala mu pičku. Saznak za godine ko nežne snove za koje sam čuo u priči i sve što se sada ljubav zove na nju mi liči. Muzika nek svira samo za nju, ajde da pevamo samo za nju. Sad kad je nema, sad kad nije tu, muzika nek svira, nek se čuje muzika samo za nju. Živa snima kad sam to peo, kad sam imao nešto 3 godine, 4.
Ima snimak kad sam peo tu pesmu sa cijelim kutom. Ajde, počeraj ga, jebe mi ti mamu i poreklo da ti jebem u pičku, ja ono već. To je kao iz Metoslavije, to je ne, daj Metoslavije. Trebalo odem iza njega tamo jebati. Ti pička, jebe mi ti, ma čekaj da prođe broj! Šta je broj? Odvali me od kurca. Kad bi znao da je sama, ne bi čekao ni ten. Jer iako nisam krajnje, ja sam njen. Kad bih znao da je tužna, da zbog mene nema sna. Ovo je nakazio, ovo sam kako bi nazvao. Evo šta bi rači. O sire, izgazi me ko vola, majmun! Pio, nemam ništa, evo te. Ti mi je da nemam ništa, nemam pumpericu. A e, a burazer tebra ono ispaljuje, ne znam šta ispaljuje, jebem ti mater. U pičku BM21 grad pizda ti materna gadna. Mamu bre! Jao, malo da stignem, majke ti ga nabijem. U pičku. On čuči, čušem ti preko mame pa se popišam, jebem li ti. Jedi go, najme te usta. A mogu kombinujem kožne gaće, brate, nemam ništa, viš da nemam helte, nemam... Djoku nemam, Marjanov, brate. Ubi on meni, ja njegovu istoriju. Wow. Stani da prođem, jebem li ti krv ti, u pičku jebem! Sad jednom postoje, brat! Užući ti odgovor, može, e, falim te kurče i magarče. Još nisam ni znao da može ovo. Evo dobro, sad već može se diše. Yes! Majmunu!
Šta me pitaš ko kurce, jebem te usta, te jebem. Jebote, ko te podmazo. Šta je vruk učin? Ovo je go kurac, ovo je go kurac, ja ne znam šta je ovo, brad. Jebala te puška, te jebala da te jebe puška, brad, te se vatar za džoku. Ko me bre skino bre, ej! Kako me skine bre ovako bre, brad? Beži dok te ovaj nije u koko, jebem li ti mater u oko. Stani! Jer ne znaš, bukvalno ne znaš ko te juri. Mat. Au jebote, čekaj samo ljubite vrat da se malo ishilujem, znači jebat će mi mater, će mi jebati vrat. Ako mi veruješ. Dozvoli da mi se ribica oporavi bre! Šta kaže, brat? RX 6700 XT IP 2400F 16 GB DDR4 3600 MHz mišljenje. Nisi trebao da ideš na DDR4. Nemoj DDR4. Trebao si ideš na DDR5. A ako si već kupio, dobro, ne vezi sad. Ako si kupio, onda je, brate, dobro. Onda sad šta je tu, evo. Ljudi, ne uzimajte DDR4 ako imate, brate, ovaj, kako se kaže, mogućnost da uzmete DDR5. Ako već imate procesor koji podržava... Šta već? Ako već imate procesor koji podržava, brate, DDR5 RAM, nemojte da, brate, uzimate DDR, brate, 4, brate. To ti je, brate, koga kupiš Ferrari i staviš mu i ugradiš mu plin, jel? Ne, lažem, to ti je kao da kupiš Ferrari i staviš mu ograničenje brzine na 150. Eto, to ti je to.
Šta je ovo, jebem ti bre mater, jebala te. Puška da te jebala u dupe te jebem. A ovo je za otpuštavanje? Upa, nije lošo. Zala ceo svet. A ja ni onda ne bih imao tvojih 25. Evo te, ja sam 25 godina imao pre 25 godina. Grota Dulo ima 50 godina. Ostavio sam pljuge, brate, snimit ću klip o tome, kako sam ostavio, zašto, šta, zbog čega itd. Jes da ne zvučim kao da sam ostavio, ali... Jebog. Znači, u plućima imam i alijene, i predatore, i obojica su odrasli prerano, re. Ljudi, zna neko, brate, da sam pri kraju jebem u materu pičku, ja se naradi ovde, brate. Koliko streamujem jebem ti, 3 sata, brate. 3,5 sata. Da nemoj me jebati, jesam bre pri kraju bre, alo! Ja gledam, vrati, još nešto malo ono... Okej, fir! Dobro, da vidim ovako. Dok sam stigao. Slušaj, koliko je pukao ovaj hrom, jebate, brate, strašno. Čekaj da gledam prvo reklamu za zubnu pastu Oral-B, da me oralno zadovolji. Jebate. 24 sata zaštite. Kako su tempirali za 24 sata da me štiti? Što? Me zajebaš, bre, brate. Uš, jebem ti, mater. Ma daj, brate, da li me jebeš te, brate, koliko ima još jebote život? Braa!
Ma daj vrdu pičku materiju, dosta znam se. Evo ga se. Ja sam mislio te vrde da imaš nešto malo ono sat vremena do kraja. Ja se naradi brat, ima još za jedan stream, ako ne još i za dva čak. Mislim jedan ono duži, s obzirom sam ja nesposoban u mozak. Tako da ništa, okej, znaš šta ćemo? Ovo nek ostane. Znači, završit ću naravno Fear, apsolutno. Sutra ću da radim Hitman. Absolution. A Fear ću da onda da neki drugi dan teram. Da li ću se šišam na nulu? Hoću, brate, kad osedim, ono, zato što sam krenuo osedim i onda kad kroz, ono, baš postanem siv, beo, ne baš beo, ali siv kad budem, onda na nulu i do kraja života, brate, na nulu. Što se mene tiče, mogu i da spalim dlačane žlezde, razumeš, da uopšte nemam dlake. Kog će mi kurca ako su sede? Jel mi treba seda, ko se ne treba? Bah! Jel da se farbam, ko Miloš Bojanić, brate? Ko čuva, pa dobro, čoli i stoj, a? Ne veze, čoli i bajeg i stoj da se farbe, jer onom njivoju onom jebem ga, u prste ga jebem. Regadan. Ljudi, hvala vam na gledanju, znači, budite mi dobri i pozdravite kod kuće. I kako kaže Bakaduda, ja sam Babaduda, imam multiplu sklerozu, ali imam dušu. I imamo brzu kuhinju i lepo se doterajte i ne, mladi da budete lepo doterani i da uživate u hrani. Eto, to je to. Šta kaže, ali nam treba popijem antibiotik. Taman. I love you, all of you, auf Wiedersehen.